Optimalni setveni rokovi ove godine su pomereni u većini krajeva Srbije zbog vlage koja je bila na parcelama. Ista situacija je u Kraljevačkom kraju. Prethodnih dana više nego vredno poljoprivrednici su obavljali ovaj važan posao. Priprema zemljišta ipak nije išla po planu. Neke parcele, nažalost, neće imati usev. Znači, 8 hektara imam ove godine, a imam i 5 hektara da preleži njiva koje ne mogu da uradim. Nisam ni hteo i nekako ću da spremim za pšenicu i ječam. Nije moglo se uradi uopšte. Voda stalno leži i ne vredi. Sigurno 30% neće biti posijano. Dobro, a sa ovih 8 hektara kukuruza, zašto je to namenjeno? To stoku kod mene. Bikovi i svinje, ništa drugo. Dobro. I koze malo. Koliko je teška setva? Kasno se krenulo sa pripremom zemlje? Pa mogu da ti kažem, ko je malo nešto uradio na vreme, ono i nije loše, ali imaće dosta parcela koje će preleži. Znači, ne može da se ni obradi, ni da pore, ni da se posini ništa. Režiser sa neba očigledno poljoprivrednicima Srbije bez dramatičnog sadržaja ne piše scenario. Taman kada smo se obradovali da će biti dovoljno vlage i nakon kiše i hladnog vremena ustanovali da sejalice mogu njive, mnogi ratari strepe da li će posejano seme i kako nići. Zemlja, pored ovoliko vode, kao barut. Fali vode bar jedno 20 litara po kvadratu, od prilike sad. Znači, ovde nepisano pravilo, đurđevdanska kiša treba? Treba, ali najavili su. Nadam se da će da bude kiša. Pa otežano je malo. Nije baš idealno, ali trudimo se da uradimo to da valja. Kasni kao i svake godine? Pa normalno, kasni. Ovde uz Moravu zemlja plodna kao retko gde, no inputa je sve skuplje proizvodnje, ipak ne mogu često da isprate troškovi ulaganja. Andrija radi 30 hektara. Mnogi ljudi nisu to uspeli da urade, ali šta je tu je? Uspeli da obezbedite sredstva za 30 hektara, nije to malo? Pa nije malo, ali ne treba da se oslanjamo na pomoć države. Treba svojim radom, svojim sredstvima da uspemo. A ove godine gorivo? Pa isto, o svom trošku, a vidjet ćemo šta će država raditi. Naši sagovornici kažu da nisu i neće štedeti na agrotehnici, iako je setva skuplja, mašine izmorena, a meso i mleko manje plaćeni. Po mojoj proceni nekih možda 20-30% je skuplje. Znam po đubretu, razlika je sad nekih 300 dinara, 400 po jednoj vreći. Od prilike tu, sad zavisi kako da je se uzme. Nećete štedeti na đubrivu? Ne, ne može kukuruz bez 12 žaka po hektaru ne može da rodi. To ko sije ispod, to može slobodno da otpiše njim. Pa sve je skupo. Ja, za mene što sam radio, nisam krnio što kažu. Radio sam punu agrotehniku, kao i svake godine. Jer bez pune agrotehnike nema prinosa. Koliko sadite pod kukuruzom? Oko 9 hektara. Zašto je to? Za svoje upotrebe. Pošto imam bikove, tovi, krave, znači za svoje potrebe. Stoka je dosta pala, kako ćete da se izborite? Pa kako možemo. Kako mora bolje. Pa tako. Mi ne možemo da promenimo ništa. Do žetve i punih ambara prestoji nam dug period nadanja, ulaganja i želja. Jedinu želju koju za sada imaju naši sagovornici jesu makar đurđevdanske kiše, jer ukoliko uđemo u sušni period, mnogi računaju i na dodatne troškove nalivanja, a to osiromašenog srpskog seljaka koštaće bar još 200 evra po hektaru. Tako će hektar pod kukuruzom koštati minimum 80.000 dinara. Za jednu Srbiju bušnih džepova previše.